Mislim da smo dobro prvo poluvreme i otvorili utakmicu, igrali dobro, mogli smo baš dosta golova da postignemo. Kada to ne uradiš, kontrolisali smo utakmicu, vodili 2-0, ali znate kako, dosta radi faktori motivacije, jednostavno moji momci su dali sve, ali neko je sigurno želeo taj rezultat možda više nego mi. Nemam šta da zamerim, idemo dalje. Nerešen rezultat, idemo dalje. Moramo samo da budemo svesni koji čiji dres nosimo. Samo mi je to u glavi, ali bez zamerki igračima mogli smo da realizujemo šanse rezultata. Da smo realizovali 50% šanse, rezultat bi bio drugačiji.